Dragi dnevniče, prošle su tolike godine koje sam provela u zatočeništvu u kome se zapravo ništa mnogo ne menja. Ključno pitanje je i dalje Kosovo. I dalje se ono zloupotrebljava u predizbornim kampanjama, koristi se kao čip za potkusurivanje u međunarodnim odnosima, za držanje građana u neizvesnosti i strahu od potencijalnih sukoba i pre svega za sužavanje njihove slobode i učvršćivanje vlasti. Evo, decenijama sam i sama talac državne politike prema Kosovu. Decenijama mnogi navodni čuvari kosovske vatre po potrebi pale i gase plamen. Čas kažu da je Kosovo izgubljeno, čas nije. Pa ga jednog dana treba vratiti, a sutradan ga nikad nećemo predati. Postavljaju mi neki lažni izbor. Da li želim da uđem u Evropsku uniju ili zadržim Kosovo? Kao da ja ne znam da vlast najčešće Kosovo koristi kao izgovor da me zarobi. I tako u krug i vreme prolazi, sluđena sam. Moje zatočeništvo prethodnih godina ozbiljno posmatra i svet. Važne međunarodne organizacije kažu da sam kao delimično slobodna. Ali kako? Zar ja nisam faktor stabilnosti i garant mira? Međutim, od kada sam zarobljena, zovu me stabilokratija. Od stabilnosti jedino imam to da se ne menja režim. Da u parlamentu nema diskusije nego samo aplauza. Da nema izbora, nema demokratije, nema pravde. Nema prava na kritiku. Nema istine o Kosovu. Nego se poturaju mitovi u kojima su neki čuvari zaveta, a svi ostali zbog toga treba da ćute i trpe bezakonje. Ali ja znam, dok sam zarobljena, ništa neću dobiti, ni sa kim se neću pomiriti, nikome neće podržati. Ne znam kome je to u interesu, ali meni nije. Tvoja zarobljena država.